Prve porodice Slovenaca u Kostolac su pristigle još daleke 1913. godine i zapošljavale su se u tadašnjem rudniku. Danas pripadnika ove nacije u gradu na Dunavu ima ravno 250 i oni se uglavnom okupljaju u svom društvu Sava, na čijem čelu se nalazi mladi gospodin Saša Radić. Zahvaljujući inicijativi ovog društva, upravo će žitelji Kostolca moći da uče slovenački jezik, u čemu će im pomoći nastavnica Tatjana Bukvić. Sinoćnoj svečanosti koja je ovim povodom upriličena u članove društva Sava, prisustvovali su i brojni gosti, među kojima i ambasador Slovenije u Srbiji, gospodin Franc But, koji se obratio prisutnima. Meni je jako drago što je došlo do tog odluke, do tog početka učenja slovenačkog jezika. Slovenija želi da sačuva tu vezu sa ljudima svuda po svetu. Zato mi je drago što imamo ovde i profesore koji su oni koji prave na neki način jedan važan dio veze između Slovenije, matičnog naroda i Srbije i Slovenca tu u Srbiji. Ja verujem da će gospođa Tatjana biti, kako se kaže, jako odlična i jako stroga učiteljica koja će tražiti ono, kako se kaže, da ćete ono što će vam reći i zapamtiti i onda naučiti, ali koliko ja nju znam, ona je pre svega jedna jako fina dama, jedna jako ljubazna koja će sigurno biti na neki način i vaš prijatelj, zato ćete ju učiti lakše. Na sinoćnjem skupu govorio je i gospodin Stanislav Hočevar, nadbiskup Beogradske nadbiskupije. Zares sam izjemno vesel da sam ta večer z vami. Lahko rečem da sam naravno ganjen, ko vas vidim v tako lepem, velikem in lepo razpoloženem ozračju in številu. Želim najprej da pozdravim sve, koji ste na bilo koji način odgovorni za ovaj grad, za ovu opštinu, na svim različitim razinama. Toliko više svakako pozdravljam i vrlo sam srećan da je među nama njegova ekscelencija gospodin ambasador Republike Slovenije u Srbiji, gospodin Franc But. Veselim se vaše nauzočnosti, a vama koji ste ovdje u Kostolcu organizovali ovo veče, posebne čestitke. U ime Požarevačke gradske samouprave, goste i domaćine pozdravio gospodin Bane Spasović, predsjednik Skupštine grada Požarevca. Cilj našeg društva i naše države, a nadam se i svih nas koji smo ovde, da omogućimo svakom pojedincu da ostvari svoja zagarantovana ljudska, građanska, verska, nacionalna, manjinska prava i mogu da kažem da se ovim činom to i dokazuje. Tu nećemo i ne smemo stati. Veliki udeo u realizaciji ovog projekta škole slovenačkog jezika ima upravo udruženje Slovenačko-srpskog prijateljstva iz Kostolca, koji ovim činom zapravo i opravdava svoju svrhu postojanja.